ja ću ovako, evo, i mi dobro, i ovo će raditi. Ma da bre, ideš malo ovako. Druga grupa kod kapije. Alo, Bubica, Bubica! Ajde! Aj, ne mora bacaš, ne mora bacaš cigaru! Neću da bacam, za Boga! Preslat će se! Ćao, Žiki. Čovjek će nam pa i kući od... Ma nema šans. Čovjek kući že... Pa neće nam kući. Gde mi je Bubica? Gde ćeš na očarima? Slušaj vamo, Teodora! Sad se premoći! Ja bih bila sa snagom!